poslanika, gospodine Vasiću, gospodine Đorđeviću, dragi prijatelji, drago dečo i poštovani medija. Užasno mi je drago što smo se okupili danas u školi za osnovno srednje obrazovanje mladih ovako lepim povodom. Danas vam zralično darujemo sensornu sobu, vredan poklon koji je kupljen zahvaljujući mojoj fondaciji Lifeline u New Yorku. Sigurna sam da će ova poklon olakšati život učenicima ove škole i rad zaposlenima. Moj suprug, profesor Nasti Aleksandar i ja smo veoma ponosni na naše fondacije koje nalaze širom sveta i koje se trude da pomognu Srbiji i nevinim građanima najbolje što mogu. Želim vam da sensornu sobu koristite dugo i uspešno. Ovo je dobar primer kako zajednički rad humanih ljudi ovde u Srbiji uz pomoć naših prijatelja u Americi i u drugim zemljama daje odlične rezultate. Želim da se zahvalim i EKO, U Company i Mercedes-Benzu u Srbiji, bez čije pomoći ova poseta ne bila moguća. Draga deco, hoću da znate da vaš, moj suprug, Kostanaski Aleksandar i ja, uvek nosimo u svoj srcu. Ja bih želela da kažem još jedno. Kad sam se bila u vašoj školi ovde, ja sam videla ova mesta i ja kažem, to će biti najbolje mesto za jedan sensor sobu. I kad ja sam idem u New Yorku kod moj suprug, je bio Vuk Jeremić tamo i supruga Nataša, je bio jedan prijem kod supruga Ban Ki-moon, ona za jedni nači i je bio puno prijatelji da želi da pomoć naša zemlja. Vi treba da znate da Srbija ima puno, puno prijatelji u svet. Nekoliko put ovo prijatelji ne zna kao ko da pomoć. To je naša pravo. Nekoliko situacija je samo da organizacija. Ali imate ljubav. Prvo imate ljubav za moj suprug i ja. Imate naša srca. I naša poklon je malo, ali naša ljubav za vas je veliko. I ja bih želio da kažem puno hvala za vaša toplo dobrodošlići.